Kad su krenuli Turci? Pa dosta kasno. Obično je sezona 15. juna, oni su tek negde 25. juna krenuli. Tokom juna koliko ste imali? Koliko ste imali automobila, autobusa? Tokom juna smo imali manje 150.000 ljudi nego prošle godine, tako da sve to pokazuje drastičan pad. Ovih dana, kako je krenulo? Ovih dana, kažem, granica, trenutna granica u odnosu na prošlu godinu, manje prošlo 900.000 ljudi, skoro milion ljudi manje. I očekujemo da se taj pad nastavi, zato što je nejasna situacija. Prošli vikend, recimo? Prošli vikend uobičajen, malo veća gužva, ali ništa posebno. Recimo, mi smo navikli na gradine i na takve gužve. Da, ali recimo cifre neke? Cifre su uobičajene za gradinu, ali u principu 23.000 vozila, oko 158.000 stranih državljana izašlo. Do sada? Ne, samo za ta vikend. Samo za vikend? Pa dobro, nije malo, imali ste posao? Imali smo posao, ali ništa posebno, obično bude po 250.000. Danas je četvrtak. Da podsjetim, prošle godine u mesecu julu gradinu je napustilo ili ušlo na gradinu milion ljudi, augusta prošle godine isto milion ljudi. To su neke ozbiljne cifre, ovo je sad nešto posebno, uobičajeno. Prognoza za sezonu? Prognoza sledeći vikend, neka malo veća gužva, a za sezonu ne bi se usudio da prognoziram bilo šta. Da. Pošto se situacija menja iz časa u čas. Pomenuli ste Bugare, reci mi kako situacija što se tiče naših turista koji... Svi koji ulaze u Bugarsku popunjavaju jedan obrazac i predaju Bugarske carine, kasnije... Ovde popunjavaju? Popunjavaju na ulazu u Bugarsku. A na ulazu u Bugarsku popunjavaju i onda? Ništa, predaju ga Bugarskim organima i to je to. I ništa drugo? Dalje nismo upoznati da bilo kakvo dejstvo. Nema, sa naše strane nema nikakvih problema. Ovde nema provere, nema pregleda, nema ničega. Nema ni na ulazu, ni na izlazu. Ljudi su dovoljno obavešteni o problemima korone i znaju da se štite veće. A resi mi kad se vraćaju naši od tuda, šta vam kažem? Ništa, šta bi rekao. Kogod je bio na moru, pazio se, dobro se proveo. Kogod je uspeo da ode, kažu da je manja gužva. Svi prate medije, znaju kakva je situacija.